Bože moj, zemlja se raspada. Turci nadiru. Da nas nije Bog zaboravio. Ili da mi nismo zaboravili Boga. I šta na Kosovu treba da se brani? Kad bi ti znala koliko je blizu mrak, iz koga mislimo da smo pobegli. Gradimo Dečane, Studenicu, Gračanicu, Žiču. Gradimo Sopoćane i Mileševu. Gradimo Peć. A šape i kanđe donjega sveta pružaju se za nama da nas vrate u mrak i gmizavce. Ja sam te pitala o Kosovu. Pa ja ti sve vreme o Kosovu i govorim. Moramo da pokažemo prvo sebi, a onda i Turcima i celom svetu i Bogu. Koliku cenu ono za nas ima. Pa će toliku imati cenu i za njih. A ono nema druge cene osim najskuplje. A smeli da ima? Da li je ovo iznenada zahladilo ili se strah prvo osjeća kao zima i jeza? Kaži mi, Lazare, ko je za bojište izabrao Kosovo? Ti ili Murat? Ni Murat, ni ja. Kosovo se samo izabralo. Vidi li se Kosovo odat? Ne vidi se, ali se zna gde je. Gde? Vidiš li ono veliko sijanje na nebu? Vidim. Kosovo je tačno ispod tog sijanja. Ono je mrak.